Da. Ljudi, dobro jutro. Evo još jedan radni dan kod nas u gradilištu i to izgleda evo ovako. U stvari šta radimo? Radimo neke male još pripreme i prepravke na ovom krovu dok limar ne uradi njegov deo posla i danas je dan za pokrivanje. Dakle, želimo da pokrijemo sve, da više ništa ne stoji tako prazno zato što su možda javili neku kišu i u principu želimo ovo sada da zaštitimo. U stvari, dok ovaj gospodin skida ovo ovde, ovu trulu čeonu, ovu dasku, mi zapravo čekamo da gospodin limar završi ovu veliku uvalu i da ovo sredi, kako bismo mogli da krenemo ovu stranu da pokrivamo. Da, da, to je to. Majstor sale u akciji. Ono je katastrofa, sreća. Pokucali smo i ova ojačanja u slemenima. Znači, mislim da je ovo jako bitno, zato što ovi rogovi se jako mnogo razilaze i mi kada smo u stvari i kucali to sleme gore, znači kada smo ga spajali da bismo dobili jedan pravac, morali smo ovo da ovako malo dodamo, ojačamo i sredimo. Sada je ovo prava stvar. Sleme gore kada budemo ređali će biti super, znači ravno. Ovo smo morali malo ovako da izudaramo. Da ojačamo, ipak je to. Šta je kod ovih krovova, dakle tih starih švapskih krovova? Znači oni se popravljaju onako kako mogu. Najčešće nekada se desi da nešto ne smete ni dodirati jer ćete napraviti veću štetu nego korist. Pa evo na čega tačno mislim. Primjera radi ovaj rog ovde koji smo zaista morali ovako da uradimo. Zašto? Jer on je ovde i zavrnut gore za ovo. I sad dok vi to odsečete, odvrnete, zamenite, a ovde je ovo nešto krenulo. I onda najbolje je to ovako ostaviti kako jeste, samo ga ojačati. To dalje ne ide kao što smo ju radili i ovo sad neće mrdnuti. Znači to sad smo ga fiksirali, poravnali i nema. A vreda nije trula, nego ovdje se u jednom momentu nešto desilo gdje im je dole neki zid, nešto secovo i to je tako. Eto. Nažalost. Viš koliko je tolerancija ima jedno, pa jedno znaš koliko nam fali, jedno 6-7 cm. Pa dobro, to je pod padom, jel tako? Pod padom, ali bilo bi idealno da je sve ovako. Onda bi to knap bilo došlo do jednog 7-8 cm i dano bilo. Pa ne smemo pustiti sred da nešto čepi kako. Samo na ulicu, okej, okay, dobro. Ništa, jesmo mi onda možemo krenuti, jel? Možemo. Dobro. Krećemo za 15 minuta, samo da mi ovo završimo ovde, na ovoj strani i to. Majstor, imali posla resti? Ima. Hoćeš da dam ovde broj telefona ljudima kada te zovu? Stavi, pa ćemo iza. Gradilište. Dobro. Hvala ti, druže, što si ovo odradio, baš je dobro. Kada ćeš nam X-ne, one tamo staviti? To u ponedeljak sam. Ponedeljak, tamo krećemo. Ovo je bila zahtjevna mala uvala, velika uvala. Da. Teška. Koliko je metara, druže, sad ovo? 10 metara, bravo. Iz komada. Iz komada. Ako smo pačali, ne bi bio to posao. Da vremen da popusti i da... Dobro. Da curi. Dole smo ojačali daskama, napravili korito. Da se može i hodat po ovoj uvali krovnoj. Svaka ti čast, idemo da radimo. Ajme. Thank you.
Na 360 stupnjeva. Thank you.
i ljudi, gotovo je. Znači, ostalo je samo još oko odžaka da stavimo par ovih reznih crepova, dakle, to isečemo zbog kiše, eventualno neke, i da se zatvore ove neke rupice, i to je to za danas dosta. Dobar posao, malo smo umorni, kraj je sedmice, što je normalno, i evo ga, mi smo, dakle, tu. Ostalo nam je, po mom nekom mišljenju, još jedno dva radna dana, i ostaje jedan dan da se stave žlebnice, to je ono, zadnje, to ćemo zadnje raditi. Malo me zabrinjava ona komšijska strana, vidjet ćemo šta nas tu čeka. U svakom slučaju, dobri smo, dobar posao je urađen. I imamo ovu stranu koja je strma, mi ćemo isto vidjeti šta ćemo. Limar postavlja njegov deo posla, mi završavamo i idemo, ljudi, kući. Dosta za danas, dobri smo. Puno vas pozdravljam, ostavite komentar, podržite, ljudi, YouTube kanal, stvarno se trudim, dakle, i raditi i snimati, onda još kad dođeš kući sve to treba iseći, srediti, spakovati pa objaviti i tako. Nadam se da razumete. Puno pozdrava, vidimo se.